Znaš ti kako se pravi taj generator? Znam. Zna, udaljen ovu, onu, e, tu. Koliko imaš FPS? Aj vidi. Ko ja? Dva, tri. Čovjek nikad bio u endu, ne smije, ne smije to vidjeti. Izgorit ćemo na to. Samo ga nemoj dirati i nećete. Očumnjam ja, znaš. On je načeć. Sve. Pozdrav ljudi, dobrodošli na Extra Games kanal. Danas igramo Minecraft Skyblock. Danas su sa nama tu de Ray Bih, to jest Marko i Ante. Ajmo. Marko, vidi se tu. Ma lagujemo malo pa onda otišao dole. Aj, ima dobar kompjuter, pa ja zaboravio ja. Znaš ti kako se pravi taj generator? Znam. Zna, udaljen ovu, onu, e, tu. Ko je ovdje? Nemoj to, zapalit će se drvo, makni tu. Daj, sad ćemo meni bacit ovaj drt, pa ću ja tamo. Sad ću ja njemu drt dat, drt. E, ajde. Sliča ovakvu. Ajde, Anja, daj vam. Doću ti. Evo, evo kurca i špagam se. Ne, ubiju ovca! Ovde krepa, boga! Što ste ubili ovca? O, no, niko ti drva pa je ubilo. Eto da riješi neko drva. Evo ja ga rješavam. Ma evo, eto tu. Ja sam drvosjeća. Slobodno vrijeme. Daj mi jedan sapling. Ima vam, evo često, evo ja ću posadit. Koliko imaš FPS? Aj vidi. Ko ja? 2-3. Šta bolam 2-3? 2-3. 2-3. Kurac 2-3. Ja ti kažem, idem, ne mogu skotit. Laži. A, da, ima, ima, ima FPS-a, ima. Da, ima, je. Čuvaj. Taba da čuvam, šta je bilo? Ovdje lava. Čekaj. Dok ćemo prvog otoka? Ma stani balan da svoj napravim oko ljudi, onda. Kako da ima otok? Mišći, vi morate vidjeti, ja ne mogu, vi morate taj poveća sebe render distance. Kako da ti ne vidiš otoke puste okolo? Taba, ja vidim 4 bloka. A daj me, nemoj, zezat. To je tu, kakav je tu durac? Evo, tamo ja idem do njega da vidim kakav je. E, nima neki gluposti tamo, zanimljive je uglavnom. Pa daj mi blokova, pa vi ja otišao možda. Pa ne imam blokova, evo kopaj vam u života ti blokove. Pa daj mi kramp, bogat pa će kopat. Pa napravi kramp, evo ti kramp. Pa dok li ne materijala, jaaa. Evo je kramp, uljevim. A vidi, kopaj ovdje! Pazi! Šta će ja kopaj s druge strane! Jedi spametan kad se to odstav. Evo, gledaj, dobro. A vidi, moraš u end ovdje otić moćno. Pa zato sam sibuo da ne bi pao u ovaj prvi pull in tu napravo. Napravo. Čovjek nikad bio u endu, ne smije to vidjeti. Izgorit ćemo lopu. Vidio je mačke, što me gleda, hoće da išutnije, bogat. Ko džijem? Oh, ko je našo čest gori dva dijamanta na kuli? Važi, je šal da poleti. Vidi našo da... Hej, vi ćemo šinčeš kući. Sveti. Vidiš šta mi radiš, pa nemoj to radi, balan. Ajde. Ja garantiram da neću jedan stin kući. Možete baciti dvoj da kući. Ili baci jedan stan meni pa ćete ja sa gradu opet ovađa vam. Evo imamo i nakovanja ovde.
Tu da nako, a ne znam jebo. Enmir, pa ja to je to, vola. Ne znam ja, brak, samo kako ćeš ti dok će doći. Doći, a ne boj se ti za mene. Oćeš to tim Diamondima, pa jebo, ne bojim se jebo. Alo, će li ko most vamo vraćat? Nema ga se vratit! Ode vamo, će neko sadati u mrkvicu. Pa daj vamo, meni ja ću sadit. Ja ću... Bolje ja. Ti si neko bio tako... Pa neka ja ću biti farmer, ja sam zadužen za hranu. No ti ba... Da, ti baš ti iz prozora vidio. Jesam. Ajde, ja ću se brinit za... Ja ću se brinit za ovo, ajde. Evo, ciklu sam posadio, evo, šta ćeš sada? Nije li zašao i kuće... Evo, postao sam farmer, šta ćeš? Ma ti sada. Evo, ako, vidit ćem ja baran kuma, onaj malo, kad ćemo, rekao, ona, igra, da? Kaže, čak ćemo spavat, ja rekao, dobro, onaj... Kad bi on u prilike trebao ustat, znaš? Kaže on, kaže, pa ne znam, ja trebao bi brzo, znači ja vam piše 10 do 4, ja ga pita oko kod lego, kaže ustri. Pa rekao, jebote krv, ne zaspava ako tam tad. Bola, ne skupljaj mi cobblestone, bježi. Vidite to meni. Bala mora napraviti ovu platformu za drva. Zašto, Bala? Za drva? Ma ti si neko čoban, ajde. Ajde, manje više. Čobane! E, puče mi kramp. Kaži, jele go utri. Krampuša, a neko je peć pametan, pa sitio peć. To, taman ja to mislio sada. Jo, Bala, ko će nego ja? Ma, bravo. A, jesi, nema govora. Elo, baš etini, jel? Tvoja se majka sigurno ponosi s tobom. Eee, ne treba cenzurirat ovo što sam ga sam nazvao, to nemoj cenzurirat. Morat ću ja ići igrat ovo u single player. Nemoj, bola single, pa bolje ovako malo se zezamo, jeta. Šut, sad ću ga gurn doli, vidit ćeš, paš će. Aj, požurili ću te šutnut doli. Aj, jeba! Biže odavde, biže odavde! Bježi odavde, imam kram. Bježi odavde, imam kram. Ne more se zezat, ja sam rekao uđenje prvi praštov. A bježi, bježi, bježi. Nemoj pašće, pa nećete ništa, bolan. Pa pašće, ja sa čim ovim što ima, pa što ćemo da bude. Pa nećete gurat. Pa neka niješ ni nevoj, eto prvi. Ma niješ, bro, ja sam na gelanu ovdje u ovoj priči. Ajde, dobro, evo, iđi. Ajde. Ja sam otkrio Madagaskar. Tu je onaj tamo prvi otok. Znaš, ne. Ma ja. Ovo je sada Šri Lanka. Znaš, onaj nespotni. Dobro, vidi, nema ga, dobro. Evo, ovdje još jedna ovca, dobro. Treba je, dobro. Sada se ne mogu da... Ima li kao cobblestone jedan posud? Treba mi za krampa. Vidi ima i paštadi, se jedno lupo bi. Paštadi, jel eto mene? Ej, jebana, nisam rekao da ste braće. I šta znaš, možda jes. Vidi paštad. A ne. Vidi čukci. Braća. Čupi. Drm će ovog tjeći. Ajde, dajem šta svetlinga od ovoga drveta, ne dam imam jač rana. A dobro, ajde, ono, znaš, ima već dvije vrste drveta. Ostaj, ba, moraš naći saplinke za sve. Osoćam ja, ba, na sve to, samo da mene, ba, ovaj pašća ne bi ujelo. Vidim crvene mu oči. Samo ga nemoj dirati i nećete. Ma sumnjam ja, znaš. On je naćać. Sve. Kaj ubio ovcu? Nisam ubio ovcu. Vidi campfire imamo, wow. Vidi lisicu imamo. Šta je ovo? Uuu, čekaj, znaš šta je ovdje? To je nož bunje, znam. Lever, uzmi sa sobom. Mor. Ovdje imamo, uuu.
Vidi ima elita. Evo imam i Fenjerova u sebe. E, čekaj, mi ovo, ova buša, ne moramo još koristiti. A, moraju narast one. E, daj meni to, ja ću to riješit, hajde daj meni to. Daj, džava, šta ti se kremaš? Daj, vama da pokažem kako se radi to. Kuljivana. Ajde, baci me te. Ma ne, a ti grmova ne smiješ i kopat bala, onda će puknuti. Neće, daj. Čuješ, evo ti novi sobu, nisu u mene, u njega, evo ti. Evo ti ovo, što bala ne izdobu da izleti, bit glupost. Ima li hrane išta? Evo ti ovo, evo ti ovo, evo ti još ova endrafa, evo ti ovo, ovo ti ne dam. Ovo meni treba, ovo tijevo, ovo tijevo, ovo tijevo, eto pumpkin suš. Učuvaj led! Pa šta su, čuvaj led, je! E sad sa njim moramo proširiti, jel tako? Vidit ćeš, čekaj. Pa eto onaj... Matir mi se onaj, udala mlada. A daj, mama! O kom je udala? Pojma. Slušaj, ti čoga ne da. Ala vam, ja izgleda. Ja, dobra, je! Dobra, dobra, dobra! Dobra, dobra, dobra! Ja ću ti čapnu. Ouuu, ode otok, joj! Slučajno, ne!